Roštestvo Tvoje, Bogorodice djevo, radost ozvijesti se i seljenje, iz Tebe bovo sija sonce pravdi, Hristos Bog naš, i razrušim kljatvo dade blagoslove. Svaki treći, četvrti razgovor je pitanje braka i porodice. To je toliko važno, možda i najvažnije, jedno od najvažnijih pitanja koje, ako se reši, onda nekako i blagoslov Božji može uđe u dom. Toliko. Hvala vam, pozdravite oca našeg Serafima. Možete idemo pozdraviti. Braći i sestre, ajmo prvo da se pomolim. Ja ovo bi sve uđe u slavu Bogu. Stavno nebeski utješitelj duše istine živizesi i sve ispunjavaj. Sokrovišće blanki žizi dodatni, predivi sada se unije očistnija svake skveni i spasi blaže duši naše. Slavno Otcu i Sinu. Svetome Duhu, svojku vekove vekova, amin, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Otče, blagoslovi. Molite mi, Svjati Otac naši, Gospodi, se Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Hristos uskrs! Hvala vam što ste došli u ovakvom broju. Radujem se i ja, isto puno mi je srce. Juče smo bili u Salzburgu i kad vidimo da se naš narod okuplja oko naše svetinje, oko naše crkve, onda nam je puno srce. I onda imamo nade. Imamo nade da, iako je ona nebeska sedija velika, da će ova naša malo da poraste. Zašto sam izabrao baš ovu temu? Pa zato što je zaista porodica i brak u krizi.
nekako je ovaj svet okrenut potpuno na, na suprotnu stranu. Se čuje? Da. Aha, dobro. Dobro, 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 pričat ću vam nešto. Sve je nekako okrenuto nekom materializmu. Pogotovo ovde na zapadu, znači. Ne može, dobro, to tako. Ja ću se truditi. Vi ako ne čujete, mašite. Znači, ovde je čovjek izgubio Boga već još pre 1000 godina na neki način i okrenuo se materializmu, materijalnom, više nego duhovnom. I ko ne voli Boga, on teško onda voli čoveka. Ovde se više vole životinje, zato što se izgubila ta prvobitna ljubav. Znači. I zbog toga sam ovu temu izabrao i često sad o njoj govorim, pogotovo za naš narod, jer smo narod koji nestaje, koga je sve manje. Svake godine se rodi manje jedna subotica u Srbiji, a dve, tri subotice se ocele. A pitanje je ko će onda od tih ostati Srbim, ko će zadržati i tako ne. Zato što kaže, naše crkve su naše oaze svuda po svetu i treba da se držimo njih. I da naša deca treba da znaju ko su i odakle su, da govore srpski jezik, da dobro znaju svoj jezik, bilo gde da živimo. Prvo ću pročitati nešto što je pisala carica Aleksandra Romanova samo pre 100 godina o braku. Smisao braka je u pričinjavanju radosti. Podrazumeva se da je bračni život najsrećniji, najpotpuniji i najbogatiji. To je savršena božanska institucija. Božanska zamisao se zbog toga sastoji u tome da brak donosi sreću, da on život i muža i žene čini potpunijim, kako niko od njih ne bi izgubio, već da oboje pobede. Ako brak ipak ne postaje srećan i ne čini život bogatijim i potpunijim, krivica nije do same bračne veze. Krivica je do ljudi koji se njome sjedinjeni. Posle sklapanja braka prve i glavne obaveze muža su prema ženi, a žene prema mužu. Oni treba da žive jedno za drugo. Da jedno za drugo daju život. Ranije su oboje bili nesavršeni. Brak je sjedinjavanje dve polovine u jedinstvenu celinu. Dva života su povezana u tako tesan savez da više ne postoje dva života nego jedan. Oboje do kraja svog života snose svetu odgovornost za sreću i najviše blago onog drugog. Dužnost u porodici jeste nesebična ljubav. Svako mora da zaboravi na svoje ja, posvetivši se onom drugom. Svako treba da krivi sebe, a ne drugog, ako nešto ne ide kako treba. Neophodni su izdržljivost i strpljenje. Nestrpljenje može sve da pokvari. Oštra reč može da uspori sjedinjenje duša za čitave mesece. Sa obe strane mora postojati želja da se brak učini srećnim i da se savlada sve što predstavlja prepreku za to. I za najsnažniju ljubav je veoma potrebno da se svakodnevno učvršćuje. Najneoprostivija grubost je baš u sopstvenom domu prema onima koje volimo. Znači, venčanjem u crkvi, kako kaže, dvoje više nisu dvoje, nego jedno telo. Znači, dvoje postaju jedno telo. Međutim, ideja braka je da postanu i jedna duša, da postanu i jednodušni. I to treba da se dešava na čim, a ne da svako vuče na svoju stranu. Evo, Gospod u Evanđelju izbjegavao uvek da kaže ja. I kad su ga pitali, on odgovarao u trećem licu. Kaže, onaj koji govori s tobom. Zato što se ja na grčkom kaže ego. Ego. Znači, da nas uči i uvek se pozivao na oca, da i mi onda tako, da se mi pozivamo
na Oca i da znamo ako smo nešto dobro učinili, da je to Bog kroz nas učinio. Bojte se znaka i najmanjeg početka nerazumevanja ili otuđenja. Umesto da se čovek uzdrži, on izgovara glupu i neopreznu reč. I evo između dva srca, koja su dotada bila jedna celina, pojavila se mala pukotina koja se sve više širi, dok oni zauvek ne postanu odvojeni jedno od drugog. Rekli ste nešto nesmotreno, odmah zatražite oproštaj. Nastao je neki nesporazum, nije važno čijom krivicom. Ne dozvolite da to ostane između vas. Uzdržavajte se od svađe, nemojte ići na spavanje tajeći u sebi osjećanje gneva. U porodičnom životu ne sme biti mesta za gordost. Nikada ne treba potvrđivati svoje osjećanje uvređene gordosti i skrupulozno meriti ko treba da traži oproštaj. Oni koji istinski vole, ne smiju da se bave takvom uzročnošću. Treba da su uvek spremni da ustuknu i da se izvine. Pa to je sve, eto, ovo su reči carice Aleksandre, samo pre 100 godina koje su pisane, i zaista ona ovde objašnjava i kakvi treba da budu odnosi između roditelja i dece, između braća i sestara, na tako jedan uzvišen i divan način, da ovo izgleda kao da je došlo sa neke druge planete. Međutim, eto, to je bilo pisano samo pre 100 godina. Zato toplo preporučujem ove tri knjige, znači Brak kao duhovni podvik, Arhimandrita Vasilja Bakojanca, ovo je Darujte ljubav, carice Aleksandre, i još jedna knjiga oca Ilije Šugajeva, koja se zove Jednom za ceo život. Zaista će se svako naći tu nešto za sebe, da nađe sebe, da vidi gde greši i kako može da se popravi. Evo iz ove knjige Brak kao podvik, prvo jedno poglavlje koje se zove Nije dobro da čovjek bude sam. Da vidimo odakle je brak, odakle je ta ideja. I reče Gospod Bog, nije dobro da je čovjek sam. Pazite, nije Adam rekao, ne osjećam se dobro što sam sam. Nego je Bog rekao da nije dobro da za Adama da bude sam. Bez ljudskog društva. Pazite, nije bilo dobro da ovaj čovjek Adam, koji je svakog dana gledao Boga u raju i razgovarao sa njim, bude sam. On koji je kao sunce sijao svojom svetošću, živeo u raju, dakle na najljepšem mjestu koje je postojalo na zemlji, a koje je Bog stvorio posebno za njega. I tako da ovaj savršeni Adam ne bi osjećao prazninu i samoću, Bog je požurio da mu načini čovečicu, Evu, i to ne direktno od zemlje od koje je stvorio Adama, nego od dela njegovog tela od Adamovog rebra. Da bi je Adam doživao kao svoju, kao plot od ploti, kost od njegovih kostiju, i zaista je tako bilo. Šta to znači? Svaki čovjek, ma kako da je svet, a ko je bio svetiji od Adama u raju? Osim nevidljivog prisustva Božijeg, osjeća potrebu i za vidljivim prisustvom ljudskim. Ima potrebu da kraj sebe ima jednog čoveka, da ga gleda, da ga dodiruje, sluša, da se o njemu brine i da ga voli. Setite se da je samo Hristos svetom apostolu Jovanu naložio da se brine o njegovoj presvetoj majci. Evanđelje po Jovanu. A ovo znači da ova zajednica odnos sa drugim čovekom predstavlja lek za čoveka. A suprotno tome usamljenost predstavlja opasnu stvar. Čitamo rezultati velikog istraživanja sprovedenog u Sjedinjenim Državama. Socijalna izolacija može prouzrokovati katastrofalne posljedice na svaki uzrast, kao što pušenje, alkoholizam, nedostatak telesne aktivnosti, gojaznost mogu naneti štetu čovekovom organizmu, iste posljedice može prouzrokovati i socijalna izolacija. Čak i kad imaš malo prijatelja, to je kao da pušiš 15 cigareta na dan. Naprotiv, porodica i prijatelji neposredno i odlučujuće utiču na naše telesno i duševno zdravlje.
Istraživači sa univerziteta Brigham Young u Juti isključuju su i kategorični po ovom pitanju. Rođaci i prijatelji veoma doprinose našem zdravlju. Oni nas čine zdravim i snažnim za dugo godine. Živećemo dobro i duže kada se ne osjećamo usamljeno, kada se redovno i uživo družimo sa prijateljima i kada imamo dobre odnose sa voljenim osobama. Kada imamo nekoga u koga imamo poverenja i na koga možemo da se oslonimo u teškim trenucima. Znači, onako kako su naši dedovi i naše bake i prabake živjeli, to je bio zdrav život. Znači, to se sad sve gubi, dolaskom, odlaskom ljudi u grad i tako dalje, ljudi se usamljuju, prestaju da i komuniciraju i sa rođacima i sa drugima i upadaju u tu jednu, što kaže, usamljenost. Ali, znači, monaštvo je nešto drugo. Znači, nismo nas i neki osobenjaci koji su pobegli od ovoga. Neko su se venčali direktno za Hrista. Znači, to je nešto drugo. Znači, to je venčanje direktno duše za Hrista. Ono što smo danas slušali u Svetom Evanđelju da će se desiti pri drugom dolasku Hristovom, znači, i uvek se predstavlja u Evanđelju kao svadba. Znači, onda će se verne duše venčati za Hristom. A monasi se venčavaju već sada. Znači, oni se opredeljuju za takav život. I opet, i oni ne žive sa... Sveti Sava je htio da bude isposnik odmah, da ide po pećinama i da se moli, ali nisu mu dali. Moraju da prođe kompletan monaški život. A to je život u porodici. Znači, manastir je porodica. Opšte žiće je jedna porodica. Tu se živi zajedno, jede se zajedno i moli se zajedno. Saglasno istraživačima, manje su mogućnosti da oženi čovjek doživi stanja anksioznosti ili da padne u depresiju. Pa čak i ukoliko boluje od neke psihičke bolesti, uz dobar supružnički život, moguće da bude izlečen ili ukoliko mu brak bude loš, može i da mu se stanje pogorša. Psihijatar po vokaciji, profesor Paul Tournier, nije se ustručavao da prizna: od detinjstva sam imao strahove i bio sam osobenjak, ali moja žena je postala moj veliki psihoterapeut. Sljedeći pogled zove se izbor supružnika. Kažu Grci ovako: kad kreneš na put, pomoli se jedan put. Kad kreneš u rat, pomoli se dva put. A ako treba da stupiš u brak, pomoli se tri put. Jedno od najvažnijih pitanja koje čovjek treba da reši u svom životu jeste izbor supružnika. Jer će izbor supruga, odnosno supruge, uticati pozitivno ili negativno na duševno stanje čoveka, na njegov život, karakter i tako dalje. U današnje vreme mlađe generacije nekako stupaju u brak sve na isti način. Zaljube se, onda postanu malo slepi i tako nekako uđu u brak. Kada je čovjek zaljubljen, on onda ne vidi baš tačno. Onda idealizuje. Kaže, oženio sam se sa njom jer imala, kaže, divne zelene oči. A kaže, posle nekog vremena shvatio sam da sam dobio celu ženu. U Indiji ima najmanje razvoda, a tamo roditelji izabiraju deci ko će s kim da se venča. Roditelji bolje znaju, imaju bolje zapažanje, jer nisu u tom stanju. Znači, treba uključiti um u izbor supružnika. I to je odlično objašnjeno baš u toj knjizi oca Ilije Šugajeva, Jednom za ceo život. Znači, ne treba da gledamo da li liči neko na Brad Pitta ili na ovoga ili onoga, nego treba da vidimo kako se on ponaša u svojoj kući. Treba da upoznamo porodicu, roditelje. Znači, ako taj čovjek poštuje svoje roditelje, ako je prema njima normalan i tako dalje, bit će i pažljiv prema svojoj ženi.
ako viče na njih, ako je, što kaže, agresivan, onda će da bije. Znači, je obrnuto. Znači, mnoge takve stvari čovjek onda zapraži. Zato je potrebno jedno vreme da se ljudi upoznaju, da prođu kroz više situacija i da onda donesu takvu odluku. Kad kod mene dođe mladi bračni par, mladi ljudi kažu da hoće da se venčaju, ja onda zahtevam da, ako nisu već uradili, da prvo urade jednu jaču životnu ispovest, da vidimo kroz šta su prošli. Pa onda prema tim gresima određujem jedno vreme pokajanja. Naprimjer, ako je tu blizu Petrovski post, ja ću im dati ovom postu da postoji i dušom i telom, i da čitaju tamo pokajni kanon Gospodu, pokajni Bogorodici, kanon Anđelu Čuvaru, da se pokajamo za to, za taj život u grehu koji smo prethodno imali. Zato što na venčanju reči kaže ovako, što pošto ste čisti, kaže, ušli u brak, i onda idu blagoslovi. Znači, na venčanju se dobija anđel čuvar. Za porodicu, svako od nas ima anđela čuvara svoga na krštenju, ali na venčanju dobija se anđel čuvar za tu porodicu. I tri blagoslova, znači da se ima više nego što nam je potrebno, pa i drugima da se pomogne. Pa blagoslov na dobro potomstvo, pa blagoslov na dobro zdravlje. Znači, sve se to dobija na venčanju. A kako mi danas živimo? Znači, po nekoj inerciji 60-ih i 70-ih godina hoćemo da naša deca završe svi fakultete, ne daj Bože da neko ne završi. I onda, kad sve završe, onda nađu posao, pa da nađu kuću, pa da nađu stan, pa da sve nađu. I posle, sa 90 godina, neće im biti do venčanja. Mislim, a usput se živi u grehu. Znači, bludni greh je smrtni greh. Znači, bludni greh to je, znači, ako muškarac i žena imaju odnose telesne pre venčanja u crkvi, to je bludni greh. Za jedan takav se ide u pakao. I ja to figurativno mladima kažem, tu se zadužite 20.000 evra kod satane. Pa sad, budete u vezi 7-8 godina, pa se onda venčajte, i vi ulazite sa dugom od 5-6 miliona evra. Još ako je bila neka veza pre toga i kod mlade i kod mladoženje, onda to ti dugovi odu još više. E onda šta se dešava? Onda dođe satana da naplaćuje to. I često se desi da se ljudi posle venčanja za 6 meseci razvedu. Jesmo ušli čisti u brak? Nismo. Nismo se ni ispovedali. Zato ja molim sveštenike, kad dođu ljudi na bračni ispod, to je to što treba mi s njim izdučiti, da ih očistimo, da mogu da uđu čisti u brak. Ovako, mislim, sklopilo se jako mnogo brakova i drže se. Hvala Bogu, što kaže, drže se, onda Bog pomaže. Znači, anđeo čuvar pomaže, on nekako uđe u srce i jednog i druga, ne da se te svađe rasplansuju i tako da. Drugo, kao što, znači, da čitamo Sveto pismo, mi bi znali, jer tamo imamo potpuno do tančina datog uputstva, kako da živimo, što kaže. U Svetom pismu piše to što je rekla carica Aleksandra. Znači, ako se i bračni drugovi posvađaju preko dana, uveče ne sme da se legne, da se nisu umilili. To kažu apostoli, to nam preporučuju. Međutim, mi sve drugo čitamo nekako više ili kad čitamo nismo pažljivi. Pažnja je veoma potrebna. Mi volimo dečicu, znači, mi volimo da se deca, što kaže, igraju po hramu i tako dalje, ali kad je beseda i kad je evanđelje, kad je važno nešto da ljudi čuju, ako deca viču, treba ih izvesti malo napolje, ne si igraju malo napolje, pa posle ih vratite. Znači, nismo mi protiv dece, nego to je da bi došla reč do vas i da bi to seme pustilo koren. Znači, sve nam je to dato u Svetome pismu.
i treba da ga čitamo postojno. Znači, pored jutarnjih večernjih molitava, obavezno je da svaki čovjek koji hoće da bude na duhovnom putu, da čita sve to pismo. Jednu glavu iz Evanđelja, jednu iz ovog drugog dela. Znači, podelimo Novi Zavet na dva dela. Prvi deo su četiri Evanđelja, a drugi deo sve ostalo. Znači, jednu glavu iz prvog dela, jednu iz drugog dela. I tako, kad dođemo do kraja, vraćamo se na početak. Dobro je da u životu pročitamo neko tumačenje. Recimo, Svetog Teofilakta, Blaženog Ohridskog. Ono je vrlo jednostavno i to svako može da razume. Može i od drugih, znači, pisao je Java Justin, pisao je i mitropolit Nikolaj i mnogi drugi. Međutim, Java Justin malo filozof, pa onda u onom delu i beše, u početku beše reč, on objašnjava na 46 stranica. A to ne može svako baš da prati. Kaže jedan čovjek, bako, čeka mi se verila, udaće se za pravog momka, školovan je dobar, ima posao, ima auto. Saopšti je otac jedan mudri 80-godišnjoj starici. Međutim, starica se nije oduševila. Verila mi se ćerka, momak je dobar, školovan, ima dobru platu, šta da ti kažem? A baka je ponovo ćutala. A taj otac je i dalje nastavio, bako, čuješ li me, ćerka se verila, momak je dobar, školovan. No baka je sad oduševljenog oca upitala strogo, dede, reci ti meni, da li taj momak što će oženiti tvoju ćerku, prihvata nečiji savjet? Mudar i realističan odgovor starec. Zašto? Čovjek koji ne prima savjeta od drugih pokazuje da u sebi taj kao i veliki egoizam, gordost i tome slično. I makoliko da je raspoložen i ljubazan u nekom društvu, on ne može da postane dobar suprug, da u toku čitavog života u miru živi sa drugim polom. Njegov veliki egoizam zahteva da sve bude po njegovom, prezirući i gazeći hladnokrvno svoga supruga, odnosno svoju suprugu. Međutim, čovjek koji prihvata savjet od drugih ljudi pokazuje da je smiren, da zna da popusti, da poštuje mišljenje drugog čovjeka, ne želi da sve bude po njegovom i stoga je on odgovarajuća osoba za doživotan dobar supručki život. Prijatelju, čitaoče, možda ćeš reći za mene je već kasno, ja sam načinio svoj izbor i pogrešio. Oženio sam ženu teškog karaktera. Ljubav me je zaslepila. I za to postoji rešenje. Supružničku vezu čine dve osobe, ti i tvoja žena. Ako se ispravi jedno od vas dvoje, ako jedan od vas postane smireniji i popustljiviji, već je vaš odnos poboljšan 50%. Znači, učini ti prvi korak, ti postane smireniji, trpeljiviji, slatkorečiviji i tada će polako da se promeni i tvoja žena. Ova knjiga upravo ovo ima za cilj da vam pomogne da poboljšate svoj brak, da bi mogli u njemu da uživate i da mu se radujete. Brak i sreća. Usnuh sanak da život je radost, probudivši se shvati da život predstavljaju obaveze. Obaveze iz ispunih i radost dođe. Rabindran Tagora. Ko treba da radi kućne poslove? Muškarac ili žena? Onaj koji prvi ugrabi. Odgovorio je starac. Zamislite da supruga trči da pozavršava sve kućne poslove, da ih ne bi uradio njen muž i da se ne bi umorio. A da tako isto radi njen muž, da trči da prvi pozavršava kućne poslove i da ih ne bi radila njegova žena i da se ne bi umorila. To je zaista lep brak za primjer. Međutim, ovo ne dolazi samo po sebi, već je potrebno da se zadobije duh ljubavi, duh požrtvovanosti. Drugim rečima, sreća u supružničkom odnosu ne dolazi sama po sebi,
Ona dolazi posle napora, posle zajedničke borbe i muža i žene. Brak ne može da učini srećnim čovekom, čoveka koji ne zna da bude srećan. Međutim, mnogi stupaju u brak sa mišljom da će, pošto se venčaju, već biti srećni. Kamo sreći da je to tako? Ali nije. Potrebno je, ponavljamo, trud i borba. Evo primjer supružnički. Ilija Venezis, grčki pisac, poreklom iz Male Azije, kaže da mu se deda zvao Janakos, a baka Despina. I da je njihov život u danu venčanja, sve do duboke starosti, bio kao med i mleko. On je opisao i neke njihove nežne scene kojim je prisustvovao. Piše, kada bi deda ulazio u kuću, uvek je baka prvo ustala da ga dočeka. Ne samo da bi nas naučila da ga poštujemo, ne. Ona je to osjećala kao svoju dužnost. Sedi Despine, govorio bi on, i pomilovao bi je po ramenima, dok mu je lice sjelo od radosti. U letnje dane, kada je padao sutom, uvek bih njih dvoje sami sedeli ispod jednog hrasta, ispred velike kapije, na ulazu u imanje. Tamo se nalazila jedna mala klupa, tek toliko da dvoje sednu, tamo su oni sedeli. Vidiš, Despine, vidiš kako je prošao život. Govorio bi polagano deda, vraćujući se iz utomljenosti i prošlosti, dok je svojom rukom oblaš dodirivao ruku naše bake. Da, moj Janako, život mi je sa tobom bio dobar, prošepnuo mi ona. Bio si moj ponos i moja radost. Hajde, de, sad ostavi se toga. Osmehnuo bi se radosno. Ti si meni mnogo više pomogla, ja tebi dugujem. Kaže grčki narod, jedan gram dobrote vredi više nego tona znanja. Možda ovaj stari bračni par nije imao fakultetske diplome i master i doktorska zvanja, međutim imao je dobrotu koja je krasila brak. I svakako da je lepota koju su imali dok su bili mladi i sada u starosti nestala sa njihovih lica, međutim ostala je njihova dobrota koja nikada ne iščezava i koja nikad nije dovoljna. Lepote se zasjetiš za 40 dana, dok se dobrote ne možeš nasititi čak ni za 40 godina. Kaže opet grčki narod. To smo videli na primjeru ovog starog, ali šarmantnog bračnog para. Neprestano su uživali jedno u drugom. Dakle, kao suprug, kako ti doživljavaš ovaj bračni par? Da li bi ti mogao isto tako da se ponašaš prema svoje supruzi? Dakle, da sediš ovako romantično sa svojom suprugom, razgovarati i da ti tvoja žena govori, da, mužu, moj život s tobom je lep. Ti si moj ponos i moj radost. A kada se vratiš kući sa posla, da tvoja žena ustane da te dočeka, a ti da je pomaziš. To su veoma jednostavne stvari, ali su veoma značajne. One ne isiskuju neki naročiti napor na troškove, ni vreme, već samo dobro srce, dobrotu i smirenje. Ovo treba dobro da utvrdimo u glavu. Nije najvažnija stvar da muž i žena žive zajedno u jednoj kući ili da jedu zajedno za istim stolom ili da spavaju u istom krevetu, nego je najvažnija stvar da oni budu međusobno povezani, duševno sjedinjeni. Da muž osjeća svoju ženu kao svoje sopstveno telo, a ne kao strano telo. A isto tako i žena svog muža, da jedno drugo gledaju kao kost od mojih kostiju i tela od moga tela. Treba da razgovaraju sa ljubavlju, da pričaju o svojim potrebama, problemima, da jedno drugo govore svoje tajne, a ne da se ponašaju kao da su gluvane. Naglašamo, brak nije nikakav hladni suživot, već topao, radostan, prijatan, zajednički život, dvoje ljudi koji ima smisla. E sad da vidimo šta je dobra supruga. Dobra supruga je naravno ona koja se lepo ponaša prema svom suprugu. A šta znači to lepo ponašanje? Uči nas naša crkva.
preko svetog apostola Pavla, a žena da se boji svoga muža. I naravno, jedna ozbiljna žena sa svojim načalima, s filozofijom, zna da poštuje, da ceni svog muža, da mu ukazuje odgovarajuću čast i poštovanje. Posle Boga, poštuje svoga muža, pisao sveti Grigorije, bogoslov tek u Deto Olimpijade, kao da je hteo da kaže, iznad svog muža nećeš postaviti ni oca, ni majku, niti dedu, niti babu, čak ni svoju decu. Iznad svih ljudi je tvoj muž, jer je on tvoja glava, jer muž je glava žene, posljedica Efesima. Ne možeš da promeniš onoga koja je tvoja glava. Ne misli se tu da se žena boji muža kao nekakvog tiranina, nego da se, kao što se boji, kao što je strah Boži, da se bojimo da mi Hristu ponovo u iste rane, što kaže, zakucamo eksere, kada grešimo. Tako i da se bojimo jedno drugo da sagrešimo. Još jedan prijateljski savjet daje crkva ženama preko svetog apostola Pavla. Žene, pokoravajte se muževima kao Gospodu. Kada se žena počinjava svom mužu, ona se u suštini počinjava crkvi, jer crkva daje ovu zapovest tako da će imati njen izobilni blagoslov. Ukrasom koju ulepšava žene naziva vrhovni apostol Petar upravo njihovo smirenje. A zbog čega žena treba da se počinjava mužu? Naravno, čim nam to crkva govori, za to postoji veliki razlog, a razlog je svakako dobar. Koristan i spasonosan za supružništvo i za čitavu porodicu. Dakle, da bi jedna zajednica ljudi harmonično funkcionisala, neko treba da vodi glavnu reč, a drugi da ga slušaju. U protivnom, zajednica će ličiti na jedan brod bez kapetana na pučini uskovitlenoj talasima. Porodica predstavlja zajednicu ljudi i da porodica ne bi postala kao brod bez kapetana, neko treba da vodi glavnu reč. A glavnu reč svuda i uvek ima vođa ili glava. A glava supruzi, a samim tim i porodici jeste muž. Jer muž je glava žene. Tako je Bog želeo. Tako je On presudio. I zbog toga je prvo stvorio Adama, a zatim Evu. Bolje će tvoja stajati pod vlašću muža tvoga i on će ti biti gospodar. Moj gospodin, moj efendija, moj domaćin. Tako su starije žene zvale svoje muževe. Važno je zabeležiti da su ženski hormoni i hromozomi takvi da žena sledi svoga muža, da mu se počinjava i da se saglašava sa njim. Dakle, to je ono što je Bog rekao Evi. Ovo znači da se žena ponaša normalno kada prati svoga muža, kada korača uporedo sa njim. Ona je poreklom od njegovog rebra, a ne iz njegove glave. Upravo da bi koračila kraj njega, a ne da mi mu se penjala na glavu. Crkva ne kaže jednostavno da se žene počinjavaju svojim muževima, već pojašnjava da mu se u svemu počinjava kao što se crkva počinjava Hristu. A u slučaju da njen muž nastoji na nečemu što je opasno za porodicu ili grešno, zar žena treba da ga posluša? Šta kažu žene? Ne treba. Da mu se u svemu pokorava, znači da mu se pokorava u svemu što je saglasno sa Svetim pismom i sa onim što je korisno za porodicu. Postoji hiljadu načina da pokažemo naše neslaganje, naše neposlušanje i mi iz egoizma na hiljadu načina biramo onaj najgori koji se zove dolivanje ulja na vatru. Kada postoji razlog za neposlušanje, dobra supruga će pronaći najbolji način, a ne najgori, kako bi ubedila svog supruga da je njegova naredba štetna za porodicu. Najbolji način da s njim porazgovara ljubazno i nežno. Šta radi krotitelj divljih zvere kada zver urliče? Postaje smireniji i dobrotom umiruje gnjev. Obraćaju se nežno i blago, mazi je, brine se o njoj i ponove mazi i na taj način umiruje zver, pisao sveti Grigorije Olimpijade. Učini to ovako mene radi. Naprotiv,
loša supruga će izabrati zbog egoizma najgori mogući način da pobedi svog muža. Podražavat će bezumne jačeve koji kada se zadese da se sukobe uzimaju zalet i sukobljavaju se čelno iznova i iznova sve dok ne polome glavu. Kako će na takav način suprug da popusti? Ne suprotstavljajte se jedno drugom kao jačevi, već se uvijajte kao jegulje, govori starac svojoj duhovnoj deci. Dobra žena prekolje svoga muža pamukom, a ne nožem. Loša supruga avaj prekolje nožem. Da li se brineš za njegovu dušu? Ti si žena i supruga. Da li brineš o tome šta će da obuče tvoj muž, šta će da pojede, šta će da popije, kako mu je zdravlje? Sve je to veoma dobro i lepo, bravo. Međutim, da li se brineš i za nešto drugo što je glavnije od jela i pića i od njegovog zdravlja? Koja se to žena, pita Sveti Zlatos, potrudila da učini boljim svoga muža? I koji se muž potrudio u ovom za svoju ženu? Retki su primjeri. Možeš li da zamisliš da se u dan strašnog suda čuješ svoga muža da ti kaže veoma tužan? Zašto, moja gospođa, tolike godine koje smo proveli na zemlji, nisi nešto učinila da me spasiš? Zašto si pazila samo na svoju dušu? I razlučeno izgovorit će ti uvrede i proklinit će te. Zar neće biti u pravu? A kako da dobre žene izvedu na dobar put svoje muževe? Svojim dobrim primjerom, svojim ponašanjem učinit ćete da oni bez posebnog poučavanja u veri poveruju, jer će vidjeti vaše besprekorno ponašanje i vaše poštovanje. Savjetuje vrhovni apostol Petar ženama, poslanica Petrova. Da vidimo šta je dobar suprug. Jedna je žena, a druga je muškarac. To su dve ravnopravne ličnosti, ali oni imaju različitu psihologiju i karakter i samim tim imaju različite uloge u porodici i društvu. Hormoni, hromozomi, muskulatura muškarca imaju takav sastav koji ga čini sposobnim za rad, inicijativu i vođstvo. Pojam muškarac se u našem savremenom i grčkom i srpskom jeziku poistovećuje sa pojmom junaštva. Jesi li muško ili nisi. Ovo znači da se muškarac stub na koji se oslanja slabiji pol žena, njen muž je njen oslonac. A dobar suprug treba da pokaže svoju snagu, svoju odvažnost prema slabostima, burnim reakcijama svoje supruge. Drugim rečima, muškarac je taj koji treba da podnosi slabosti svoje žene, a ne onaj koji će da je vređa, procenjuje tome slično. Muškarac, dakle, treba da bude taj koga neće odvući talasi burne reakcije njegove žene i samim tim on neće potonuti u luci u sopstvenoj kući. On stoji kao stena o kojoj se razbijaju talasi. Nemoj da grdiš svoju ženu i nemoj misliti da si na gubitku kad te ona grdi. Na gubitku si ako je ti vređaš, a ona te trpi. Tada ti sam sebe vređaš. Ako pretrpiš njena vređanja, to je i znak da si snažan muškarac. Jer svi snažni muškarci podnose slaba. Zašto te je Bog postavio da budeš glava žene? Da bi podnosio slabosti bića kojim vladaš. Neka tvoja vlast, dakle, bude vidljiva. Sveti Ivan Zlatost, beseda o ustanovi braka. Poznato je da je stari filozof Sokrat imao ženu veoma teškog karaktera, Ksantipu. Šta mu sve nije radila, ali on ju je trpeo. Jednog dana Ksantipa se bila toliko razbesnala i izvređala ga na najgrublji način. Kako bi Sokrat suzdržao svoj gnev, rečeo je da će izaći malo iz kuće. I dok je silazio na stepenice, a kako bi mu se njegova žena još više osvetila, ona je na njega bacila kofu hladne vode. A Sokrat je to okrenuo na šalu. To sam i očekivao da posle tolike grmljavine udari kiša. Ovaj muškarac ostaje kao stena, ne reagujući na burne reakcije svoje grizave žene. A mi, hrišćani, skačemo
i ritamo se gore od magaraca, Sveti Ivan Zlatosti, 5. vek. Na početku te knjige o braku, Sveti Ivan kaže, sve je isto, svi su problemi u braku isti kao pre 2000 godina, samo je dekor se promenio. Šta mi da kažem? Isto to, znači lete avioni, ali ovi problemi su isti. I kaže, koje ćemo opravdanje izdati mi koji se pričešćujemo svetim tajnama, postajemo gori od idola poklonika. Ovo poglavlje se zove voli svoju ženu. Muževi, volite svoje žene. Crkva određuje da muškarac bude glava žene, ali istovremeno ga obavezuje da je voli. Dakle, povezuje vlast sa ljubavlju. Jer samo vlast sa ljubavlju nadahnjuje poštovanje i poverenje. U protivnom, vlast bez ljubavi je čista tiranija koja širi strah i paniku. Mnogi muževi pogrešno shvate ove reči iz Svetog pisma i misle da mora da im se ispunjava svaka želja i svaka zapovest, šta god im padne na pamet. Znači, to je to vlast bez ljubavi, ona se pretvara u tiraniju. I mi kao roditelji, što kaže, to je najlepša, što kaže, uloga koja nam je data, da budemo ko kreatori sa Gospodom. Znači, Gospod je dao dete, to je njegovo dete. Ali onda nam daje ulogu da od tog deteta postane čovjek. Ako mi tu ulogu prihvatimo samo kao neka vlast, samo da imamo vlast bez ljubavi, to je tiranija, deca neće slušati. Dakle, ako budemo imali ljubavi, eto, svako prihvatit će i dete. Ako žena sluša muža, deca će da slušaju i oca i majku. Ako žena ne sluša, deca ne se slušaju nikoga. Pazite, crkva ne kaže prosto da muževi vole svoje žene, nego je vlašano kao Gospod crkvu. Upravo zato što su muž i žena jedno telo i bit će dvoje jedno telo. Šta ti činiš za svoje telo? Zar ga ostaviš gladno kad osjeća glad? Zar nećeš izvrnuti svetne glavačke da bi ga nahranio? Zar mu ne daješ najbolje jelo, najbolje osvežavajuće piće? Tako treba da činiš i za svoju ženu. Jer niko nikad ne omrzu na svoje telo, nego ga hrani i neguje. Poslanica Efesima. Svoje telo nikada ne mrziš, nego ga uvek voliš i zbog toga se stalno o njemu brineš. Upravo tako treba da se ponašaš prema svojoj ženi. Kao što nikad ne mrziš svoje telo, tako nikada ne treba ni da mrziš svoju ženu. Ako tako pak činiš, to je kao da mrziš samoga sebe. Jedna žena u Atini je ležala na postelji zbog teške bolesti. Bila je bolest i razarala. I mada je bila mlada, izgledala je mnogo starije. Jedan gospodin, mlad čovjek, uvijek je bio kraj nje, brinuo se o njoj, kupao je, oblačio, hranio, bez roptanja. To je činio sa ljubavom i svim svojim srcem. Sigurno je to tvoja majka, rekao mu je jednom neki njegov prijatelj koji ga je posjetio. Ne, to je moja žena, odgovorio mu je ovaj mladić. Toliko ljubav, toliko žrtvu, toliko posvećenost, želi naša crkva da supruzi ukazuju svojim suprugom. Da bi crkva na lep način prenela poruku muževima, nastavlja dalje prodornim glasom. Muževi, volite svoje žene kao što i Hristos zavole crkvu i sebe predate za nju. To je ludačka ljubav. Prečisti Gospod Isus Hristos izvolio svoju crkvu, dakle nas, ljude, upeljene grehom, i nije nas samo zavolio, već se mučio, stradao, bio razapet na krstu, dao svoj život za nas. Makoliko strasti, makoliko slabosti da ima žena, muž je dužan da je voli. U protivnom, bolje da je nije uzimao za ženu. Brini se o svojoj ženi kao što se Hristos brine o crkvi. I ako bude potrebno na bezbroj puta, budeš ranjen za nju, ili ako treba život da daš, daj ga. Sve treba da daš. Sve da pretrpiš. I ako budeš sve ovo učinio, opet ništa nisi učinio, jer nisi uradio ono što je Hristos uradio za nas.
Svetioj zlatosti, beseda 20. Potrebni su tomovi knjiga da bismo izanalizirali veliku korist koju imaš kad voliš svoju ženu. Pod jedan, ljubav je zdravlje duše i tela. Dakle, kada voliš svoju ženu, onda sam sebi činiš dobro. Dobiješ živost, snagu, energičnost i drugo. U protivnom, ako je ne voliš, činiš sebi zlo. Razboljevaš se psihički i telesno. Sam izabere. Može malo vode da se... Pod dva, kad je voliš... Kad je voliš, više ne padaš u iskušenje da se vežeš sa nekom drugom ženom. Ljubav koju osjećaš prema njoj čini da je vidiš kao najlepšu ženu, pa čak i ako nije najlepša. Ukoliko je mrziš, tvoja mržnja će učiniti da je vidiš kao najružniju na svetu, a ona može biti najlepša. Po tri, volite da bi vas volili, govorio Sveti Nektarije, episkop Pentapoljski, odnosno koga mi znamo kao Egipsku. Ako pružiš ljubav, dobit ćeš ljubav. Ako mrziš, bit će ti uzvraćeno mržnjom. Žališ se da te tvoja žena ne voli. Pokaži joj prvo ti svoju ljubav. Da li je moguće da je ti vređeš, a da te ona voli? Voleći svoju ženu, učinit ćeš da te ona postepeno zavoli. I tako, zahvaljujući tvojoj ljubavi, vaš brak će postati uspešan. Engleski pevač Paul McCartney iz grupe Beatlesi izgubio je svoju ženu Lindu od raka. U jednom od svojih intervjua između ostalog rekao sledeće: bili smo u braku 30 godina i nikad nisam pomislio da provedem jedno veče bez nje. Ako bi trebalo da biram da prespavam u nekom raskošnom hotelu ili u svojoj kući sa svojom ženom, izabrao bih uvek da budem sa svojom ženom. Uvek sam želeo da budem sa njom. Bili smo u Njujorku kada se razbolala od raka. Izgubila je bila kosu. Čak i tako, meni je izgledala lepa. Ja sam je volao. Žena je nežniji sasud, kaže ja prosto peka. I zato se njoj ukazuje veća čast. Ne zbog bontona i takvih nekih stvari, nego ovako kako apostol kaže. Ali mi smo nekako navikli kod Crnogorca. Žena se kaže da je voli samo pre venčanja, a posle šta će je to ponavljati. E sad, vrlo važna. Kaže, ne zabranjujte se jednom drugom, sem po dogovoru. Seksualni nagon nije isti kod svih ljudi. Kod jednih je veoma snažan, kod drugih je manje snažan. Kod jednih je slab ili čak umrzljen. Tako da je prirodno da u tom slučaju taj bračnik koji nema želju za odnosom, želi da se uzdržava. Međutim, da li ima pravo da nametne uzdržavanje drugom supružniku? Nema, tako je. Apostol Pavle savjetuje supruga da ne lišava svoju suprugu, odnosno da supruga ne lišava svog supruga supružničkih odnosa. Muž neka ukazuje ženi dužnu ljubav, a tako je žena mužu. Poslanica Korinćanima. Apostol stiže do tog stepena da kaže da telo supruga više ne pripada njemu, već pripada njegove supruge. A takođe i da telo supruge nije više njeno, već pripada njenomu suprugu. Žena nije gospodar od svoga tela, tako i muž nije gospodar od svoga tela, nego žena. Zbog toga, ako neko od supružnika, na primjer suprug, želi da se uzdržava, on ne može sam da donese takvu odluku. Sa tim treba da se složi njegova žena. Ne zabranjujte se jedno drugom, sem po dogovoru, privremeno, da biste se predali postu i molitvi. Posledice Korinćanima, apostola Pavla. Ovo uzdržanje će biti privremeno, pa opet da se sastanete da vas Satana ne iskušava. Ista posledica Korinćanima.
Čak ako bi žena učinila neki zavet o privremenom ili doživotnom uzdržavanju bez saglasnosti svog muža, to bi bilo nezakonito i samim tim nevažeće. To isto važi za muškarca. Jednostrano uzdržavanje može da izazove kod drugog supružnika nepoželjne reakcije, pucanje nerava, agresivnost, neraspoloženje, čak i depresiju. I ono najgore da se učini preljubom. Kada, na primjer, supruga sama donese odluku da se uzdržava, ona postaje povod da njenog supruga iskušava satana. Đavo mnogo puta odeva greh vodeći pobožnosti, nadahnjuje ženu željom za uzdržavanjem, to baš iz pobožnosti, dok je njegov zli cilj da muža baci u preljubu. Sveti Jovan Zlatarski, Beseda 86. Tumačenje je Evanđelja po Mateju. I ako na kraju njen muž upadne u strašnu preljubu, njena odgovornost pred Bogom je mnogo veća. Muž ne treba nikada pusti ženu gladno iz kuće. Gladno tople reči. Gladno zagrlje. Gladno telesne odnose. Ani žena muža ne smije pusti gladno van kuće. Na isti način. Na taj način onda se čuvamo. Onda muž čuva ženu i žena čuva muža. U protivnom, onda će, što kaže, oni tražiti te stvari sa strane. Ponavljamo savjet apostola Pavla koji upućuje bračnicima: ne zabranjujte se jedno drugom, ne naravno u smislu da bi se supružnici nasitili nenasitom strašću, već da vas satana ne iskušava vašim neuzdržanjem. Cilj odnosa. Prvobitni cilj supružničkih odnosa nije bio rađanje dece, već čuvanje supruga. Odnosu supruge od nezakonitih odnosa, od bluda ili preljube. To Pavle jasno kaže. Ali zbog bluda svaki neka ima svoju ženu i svaka neka ima svoga muža. Posledica Korinćanima. Ponovo, ne zabranjujte se jedno drugom sem po dogovoru, privremeno, da bi se predali postoji moć. Pa opet da se sastanete, da vas satana iskuša vašeg neuzdržanja. A neoženjenim udovicama velim, dobro im je da ostanu kao što sam ja. Ako ne mogu da se uzdržavaju, neka se žene i udaju, jer je bolje ženiti se i udavati nego li upaljivati se. Sveti Jovan Zlatarski, imajući na umu pomenute reči apostola Pavla, uči: brak je dan za rađanje dece, ali prevashodno radi gašenja telesnog raspaljivanja. Imam za svedoka apostola Pavla koji kaže: ali zbog bluda svaki neka ima svoju ženu i svaka neka ima svoga muža. Radi izbjegavanja bluda, kaže on, a ne zarad rađanja dece. Pavle ponovo govori da se sastajete ne radi rađanja dece, već da vas ne bi iskušavao satan. I ne kaže dalje da ako žele dece da se žene, već kaže ako ne mogu da se uzdržavaju, neka se žene. Naravno, ovim rečima apostol Pavle ne prenebregava rađanje dece, niti preporučuje izbjegavanje rađanja dece. Samo želi da naglasi osnovni cilj supružničkih odnosa. Sledite na tome, supružnički par koji nije dobio decu, crkva ne smatra neuspešnim. Nesrećan je onaj bračni par koji se razvede. Da li imaš decu, radujem se. Ne imaš decu, radujem se. Grčka narodna poslovica. Ovde u ovoj knjizi Darujte ljubav, carica Aleksandra ima jako divnih isto reči o odnosima braća i sestara i tako dalje. Nažalost, mi danas gledamo braće i sestre sve na sudovima, oko imanja, oko ovoga, oko onoga. To nam je komunizam doneo da su porodice bile sa jednim ili dva deteta i tamo gde su dva deteta, sad su, što kaže, suđenja oko nasljedstva. A kad je bilo osmoro, deveto ili desetoro, nije bilo suđenje.
kraju želim da se uvek radujete tome što imate porodicu, jer je u pitanju velika čast. Ako imate jedno dete, ako imate mnogo dece, ako nemate decu, sve što je Bog dao svakome što sada daje, sve što sada osjećate u pitanju je velika čast i veliki dar. Kako je radosno znati da postoji osoba koja živi i postoji za tebe, da je u pitanju voljeni koji misli na tebe, uvažava te, da se ti nalaziš pored njega, kako je sve to predivno. Velika je čast to što vas je Bog oženio i postavio vence na vas. Venčava se sluga Boži sa slušnjom Božijom, tom i tom. Jedino u našoj crkvi se krune stavljaju na glavu. I muž i žena su bar taj dan kao car i carica. I kod Rusa i kod Grka vence se stavljaju i drže se iznad glave. Pa eto, ko nije stavio venac, neka pokuša. Veliko je zlo živeti u nevenčanom braku. Znači, to je postojani život u grehu. Znači, kako onda da pričestimo takvog čoveka? Znači, on će se pričestiti, postiće i tako dalje, ali sutra će opet da živi u grehu i da krene. Znači, takve porodice su otvorene kuće za svaki napad, za svaku magiju, za sve. Ono što kaže da ti komšnica kaže da crkne krava, tamo će da crkne krava. Nemamo zaštitu. Velika čuda su desila u porodicima koje su te greške ispravile čak. I kod ljudi koji su imali preko 70 godina. Imam jedan primer tako starih ljudi. Došli su, žalili se da im je ćerka otišla 15 godina ranije, da izgubila svaki kontakt sa njima, da nisu se javi, tako da. I ja sam na ispovesti shvatio da nisu venčani. I predložio sam da se venčam. Kažu, mi imamo prijatelja profesora na teologiji u Beogradu. On je rekao da smo prevazišli tekst braka. Ja sam ih ipak nagovorio sa venčanom. I posle dva meseca ćerka se vratila i posle šest meseci otac se upokojio u radosti. Porodica se sjedinila i bila u radosti. I mnogo takvih primjera, znači koliko ljudi došli koji nisu imali dece po 7-8 godina, kad vidimo da su nevenčani, kažem, ajde, makar to prvo da se venčate. Najveća molitva za dete je venčanje. I mi sveštenici, 3 godine posle venčanja, nemamo pravo da čitamo nikakve molitve. A danas, odmah na veštačkom polju. Kako, odmah, što posle par meseci počnu pritisci i tako dalje. Ako pritiskate vaše snaje, nikad neće ostati u drugom stanju. Moramo da opušteni ljudi. I drugo, znači, 3 godine, ništa se ne čekamo šta će Gospod da. Gospod zna, Gospod je taj koji daje dete ili koji ne daje. I kad daje, on zna zašto daje, a kad ne daje, zna zašto ne daje. Kad se danas živi tako u grehu godinama, možda bi to delo dete, da se odmah rodi, bilo bolesno, autistično, ko zna kako. Možda ti ljudi to ne bi izdržali, Gospod zna da ne bi izdržali, onda ne da. Da sačekaju da se, što kaže, da uđu u zakonu Božje, da žive u zakonu Božje, kako treba, neko vreme, da se očiste. Pa im onda da znamo dete. Sreo sam porodicu u Belorusiji, 25 godina su bili u braku i nisu imali dece. I onda su dobili 3 dece. Bez veštačkog oploda. Druge se znamo po 7, po 8 godina, po 9 i tako dalje. Naravno, ovo što sam u početku govorio, što mladi žive dugo vremena u vezama, znači u vezama 10 godina, pa kad pukne veza od 10 godina, treba 10 godina da se opamete od te veze, pa se onda možda u 40 i više i tako dalje. I onda nam treba veštačka oploda. Naše bake su rađale sa 19, 18, 16, pa do 30. godine je već bilo 7-8.
a smo mogli da pretrčimo i Albaniju, da pobedimo i Austro-Ugarsku, i Tursku, i Rim, i sve žive naše neprijatelje. A sad hoćemo fakultete, hoćemo doktorat. I onda izdoktorira i sve završi, kaže, nekako mi prošao mi život. Ja sam 45 godina, hoćemo živjeti. Te stvari, što kažem, treba da učimo djecu. Važno je da postanu dobri hrišćani. Važno je da budu fokusirani uvijek na spasenje. Ima daleko pametnije stvari od fakulteta, što je čovjek. Da se dosadi nekog dobrog posla, pa da možda normalno da živi, da bude rob u ovom magijskom svetu, što je. Ako se ne ufatimo za Gospoda onako kako treba, za pravoslavlje, mi smo robovi. Robovi magije koja je svuda. Nije, kaže Gospod, čovjek stvoren zbog subote, nego subote zbog čovjeka. Nismo mi stvoreni zbog mobilnih telefona, pa da oni nema vladaju, kao što vladaju. Nego da bude sakoćeno, da ga potrebimo za nešto korisno. Ali da mi budemo gospodari. Znači sve što postane gospodar nama, to je strast. Dok imamo jednu strast, mi ne možemo da uđemo u carstvo nebesko. I zato je važno da se nama da naučimo, da je važno da se stvaraju porodice. Ali kako ćemo, ako su naši brakovi nikakvi, ako smo mi primjer stalne svađe, stalnog nezadovoljstva, kako će na to naše dete želiti da stupi u brak? Znači, hiljadu strahova. Znači, moramo mi da se popravimo. Kako kaže Arhimandrit Vasilis, znači, brak je batina sa dve strane. Ako jedna se u braku popravi, to je 50% bolje. Znači, treba da pođemo od sebe. I to jeste naša uloga na zemlji. Da stalno popravljamo sebe. Da se trudimo, da se popravimo, da se pokajamo. I ne možemo sami da se menjamo. Samo preko svetih tajni. To je rekao Ava Justin. I to je tako, nikakve autogeni trenize, nikakve meditacije, nikakve gluposti. Mi imamo veru koja je sila Božja. Jedinu veru u kojoj je sila Božja. I mi je ne znamo, ne poznajemo i slabo koristimo. I zato tako strada. Vreme da se probudimo i da se bolje upoznamo sa našom verom. A kako ćemo pa tako? Da budemo zaista redovni u molitvama i kod kuće i u crkvi, redovni u pričešću. Kad se mi pričestimo, znači, mi svetlimo duhovno svetlošću 16 puta jače od sunca. I onda demoni ne smije da gledaju od nas. Ako se pričestimo onako kako treba, znači, da se i pripremimo i da imamo blagoslov i da se pokajamo, da se očistimo, onda Hristos neće da pobegne od nas. Da pristupimo uvek sa znanjem da smo grešni, da smo nikakvi, da nam treba pomoć. Neće nas Gospod ostaviti. Ali to u ovom veku informacija, gde smo mi svi narkomani informacija, nažalost, nama to iscuri za 2 do 3 nedelje. I onda, što bi dopostavljamo tamo, kao i naši tamni neprijatelji. I onda oni počinju odmah da sugerišu. Ajmo ovamo, ajmo tamo i mi se nađemo na površnom mjestu, u površnom vremenu. Znači, ako hoćemo da naše deca budu kako treba, da ne budu narkomani, da ne budu roblje u ovakvom svetu, onda treba da ih krestimo sa 40 dana i da ih dovodimo u crkvu. Kao male i mi ih pričešćimo. Moramo malo da ih pritrpimo i kad prave nered. I onda će takva deca imati drugčije rasuđivanje.
dok će se razumeti ovaj svet. Neće biti kao njihovo okruženje. Tako isto, znači, data mi je život, data mi je i porodica, i brak, sve nam je data na radost. A ne na mučenje. Nadam se da smo neke stvari vezano, što bi se dotakli važne, i da se nekome bar malo nešto razmislimo u planu. Ako imate neka pitanja, možda postošte. Slobodno pitajte neko konkretno pitanje. Juče smo bili u Salzburgu i pitanja se još zanimljivije razvije, što kaže, da se svi nešto nauče. Svi nauče. Izvolite, izvolite. Kako je to pod razvoda, recimo, da se brak razvede, kako gleda crkva i kako gleda na sljedeći brak? Da. Pa, mi treba da se trudimo i koliko god možemo da do toga ne dođe. Zato što kad se vrši venčanje, kaže se ono što je Bog spojio da čovjek da ne nastavlja. Međutim, naša crkva dozvoljava razvod u tri slučaja. Prvi slučaj je preljuba, drugi slučaj je napuštanje bračne zajednice. Kad neko napusti bračnu zajednicu više od 6 meseci i neće da se vrati, crkva dozvoljava razvod. I treći slučaj je kada neko psihičko boli tako da postane opasan po život drugog supružnika, onda treba da je i ta razlog. To su tri glavna razloga. Možda otac Petar zna još nekim. Aha, da ima i ako recimo, ako muž da blagoslov ženi da ode u manastir, onda je dozvoljeno. Žena ne da manastir. Šalim se. I obrnuto, naravno. Međutim, danas ima puno razvoda koji se dese i sasvim desetih razloga. Nismo pažljivi što pri izboru supružnika i često mi idealizujemo. Znači, žena kaže, pa dobro je, malo pije i malo se kocka, ali ona misli da će svojom ljubavlju to da sve da prođe. Međutim, ako, tu je cela stvar, ako smo verujući, ako nismo, znači ako stvarno idemo za Hristom, onda sve može da se dogovori, sve može da se popravi ispravi. A ako nismo, onda tu je veoma teško. Znači, kad dođu teže neke situacije, on će još više da pije i još više da se kocka. I onda dolazi do nekad, znači, tragičnih, što kaže, razvoda i razvodnice i svega. Crkva se snishodi danas, znači, ako se ljudi tako razvedu i kasnije se i uđu u neke druge veze, crkva onda se snishodi i daje razvod braka i u određenim slučajima daje mogućnost sledećeg braka. Ranije su bili crkveni sudovi pa se utvrđivalo ko je počinio preljubu i tako dalje, pa se prema tome određivalo da li ima pravo na sledeći crkveni brak ili nema. Danas, koliko se ja shvatam, nekako se crkva više snishodi,
da se ne bi živjelo u bludu, da se ne bi živjelo u grehu, kad su se već još dvoje rastali, pa se oženili sa nekim drugim, onda im daje dozvolu često da se venčaju po drugi put. Pošto ima jako nepromišljenih brakova i ima sad i drugi brakova koji su uspešni od prvi. Ima još neko. Može samo malo glasnije. Da. Venčani ste u crkvi, ali ne idete u crkvu, ne pričešte. Dođi pa na mikrofon. Venčani su u crkvu, a ne da u crkvi se pričešćuju, niti spovedaju, ni ništa. Dobro, sada su. Hvala. Znači, kad smo večeri u crkvi, a ne idemo u crkvu, ne pričešćujemo se, a to je baš lepo, otac Vasilije objašnjava pre neki dan. To je isto kao, kad pitamo, ideš u crkvu, kaže, idem. Kad ideš, kad neko umre, kad ne pričešćujem. Ili da zapalim sveću, tako. Ritualno paljene sveće, pa to je kao magijski običaj. Znači, ne može da nas magijski spasi venčanje. Razumete? To je samo, kao što je krštenje, to smo dobili ključ u bravu. Znači, ali treba li da okrenemo taj ključ, pa da otvorimo vrata, pa da krenemo tim putem. Ako mi stojimo ispred vrata, mi nismo ni ušli u crkvu, bit ćemo već malo osuđeni. Mnogo ima takvih primjera, znači, nažalost, kaže, za takve je najbolja molitva za prosvetljenje. Znači, Gospod je pomoli, prosvetli, sluge svoje, a ti se moraju da glasno dođe u srce njihova i nekako da im namesti neku situaciju, pa da oni se malo probude i da na takvom posle dođe u crkvu. Znači, ne treba ljudima soliti pameti, mnogo pričati o veri, pogotovo kad su nevernici. Znači, to je kao da primam pričamo španskim jezikom. Nego, ako vidimo da reči ne idu, onda pređemo na molitvu. Tako i roditelj prema deci, isto tako. Znači, ako mi nismo išli u crkvu ranije, pa smo krenuli kasno, pa ćemo sad decu da uguramo na silu, ne idu to tako. Znači, moramo da počnemo se molimo za njih, onda će Gospod naći situaciju i kad oni počnu da vas pitaju o tome, onda je to plodno tlo da pustimo reč. Izvolite. Uf, da, toga ima jako mnogo. Toliko ima nekad teška situacija da možda dođe do razvoda zbog takvog ponašanja roditelja. U takvom slučaju bolje bi bilo da se onda sudružnici odvoje, ako mogu da žive posebno. Mada je danas i to jako teško, mislim, pogotovo u Srbiji nema posla i tako da je. Znači, mora se... Mnogi su zarobljeni, a kad su zarobljeni, znači, roditelji se ponašaju kao nekakvi robovlasnici kojima tremora sve da se ispuni što oni kažu. Znači, to je opet nedostatak Hrista i nedostatak, mislim, ima i puno primjera da majke ne dozvoljavaju sinovima da odrastu. Znači, jednostavno, hoće da ostanu mali njihovi sinovi celog života i onda se shvate znaju kao neku suparnicu. Zato je otac Jojo često govorio, kaže, koja snaja ima fotografiju svoje svekrve, kaže, u novčaniku, kaže, već je spašena. Na stvari, treba da primimo, znači to drugo dete, bilo da smo, što kaže, prvo je svekrva ili svekrva, da primimo to drugo dete kao svoje drugo dete. Pokažemo veliku ljubav, to jeste stvarno. Tu se dve porodice spajaju.
i postaju jedna velika porodica. Znači, to je još veća radost, treba da bive. Ali pošto mi danas mnogo pričamo, mnogo govorimo, gledamo svakome na neku sitnicu, onda nekako sve to ne ide onda na radost. Znači, moramo da se okrenemo Gospodu i Svetom Evanđelju. U Evanđelju apostol Pavla kaže ko ogovara čoveka, ogovara zakon Boži. Znači, udaramo na samom Bogu. A to nam je kao dobar dan. Kaže, došao vladika kod jedan manastir, pa počeo da priča kako je ogovaranje strašno, kako je loše. A jedan kaže, ali vladiku, onako uz kaficu, znate kako je fino, kad se ne A tako, to smo mi navikli, neke loše navike i to moram da se od toga oslobađam. Toga i zavisti, i zlobe. Sveti Sava rekao, samo slobe se sad bi nas prašao. Izvolite. Ovako, znači, reći istinu, bratu svome, da greši, to nije ogovaranje, to treba da radim. Znači, ako kažeš i popraviš, dobio si brata svoga, ali ogovaranje kad je brat tu i mi se umagujemo i sve fino pričamo, kad je znači pa kaže, jo, kakav je ovaj, eto. To je naše ogovaranje, ne govorimo o licu, nego kad čovjek nije tu, znači onda počnemo i onda se svi okrenu protiv ovoga i protiv onoga i tako da. Tu smo u velikoj prelesti, zato što mi treba da ispitujemo, znači, da li je to istine ili nije. Ali djavo će da poturi neko laž, što kaže da nema tako plodno tlo i onda smo mi svi saradnici. Kad prenosimo to dalje i dalje i tako ne. Izvolite. Poslovica kod nas kaže, čega se pametni stide, oni se drugi ponose. Mi zadnjih godina imamo u našoj državi dole takozvanu paradu ponose. Da li naša crkva je do sada dovoljno učinila da ukaže na taj ponos i na taj grijeh i ako nije, šta bi trebala da čini? Pa ja mislim da se crkva se trudila, što mitropolit je lepo objasnio šta je neplodna smokva i tako dalje, pa je bio napadnut. Mi se živimo u svetu u kome vlada magija. A magičari, oni potenciraju to, homoseksualstvo. I, što kaže, sad hoće da čini i sankcije prema onima koji to napade. Naš narod zaista, što kaže, ima ispravno mišljenje o svemu tome i pokazuje to na više načina. Nego, kod nas se desila jedan princip ispumpanog balona, što kažem. Narod je krenuo za ovim, pa za onim, pa za onim, i ništa se nije desilo. I sad se, to, kad se tri put ispumpa balon, onda ne možeš da ga napumpaš, ne mogu ljudi se pokrenu sad. Upali su u jednu vrstu apatije i tako da. Ima tih, što kaže, bilo je tih naših pokušaja da ona šetnja za porodicu i tako dalje, pa onda su išli sveštenici pa su svetom vodom kropili sve to gde su ovi išli da se to osveti i tako dalje. Litija je jedna savršena stvar. Zašto su komunisti prvo zabranili litije? Pa zato što ima veliku silu litija. Znači, tamo u Divijevu, na Kanavki, se svaki dan nosi litija, kaže da postoji svetlosni stup do neba. Znači, ograđuje se taj prostor i anđeli ga onda obeležavaju.
Rusi već 30 godina čine litiju, znači po 300, po 500 km i tako dalje. Nije im teško. A nama je teško sve. Počeli smo sad malo da se vraćamo na litije i to je to. Znači, mi kad uradimo litiju, kod Grka je to uvek, znači kad je slava nekog, neke crkve u gradu, vrši se litija, bar 5-6 km. I u Njujorku, litija 4-5 km ide cela milica, zaustio se sa ovaj, stoje svi mirno, i Turci, i Arapi, i Grci, i svi stoje mirno da prolaze litija. Pošto, prema tome, mi treba da se borimo na naš način. Naš način nisu demonstracije, ništa je i da bi se prvi revolucionar zna se koji bio na nebu. Evo, posle. Jo. E, pošto smo već, što kažu, malo odužili, evo za kraj ja ću da vam opevam tri pesme.